Na malenom banjskom platovu visoko u brdima od jutra do mraka tiska se na stotine ljudi. Ovde nema mondenskih manira, ali ni lekara. Terapiju blatušom doziraju sami. Zbog nedovoljno mesta u bazenima, mnogi su od kuće doneli i rashodovane kade. A šta vi radite u tom plasteniku? Sušimo se. Znači brže se blato suši. Lekovitost sičanskih izvora stručnjaci nikada nisu potvrdili, ali Aleksandar Smorovski, koji se sa svojih 75 godina ovde čak i zimi banja, maže se za svaki slučaj blatom od glave do pete. Hvala pa sam bio u blatu, ni rođena majka me ne bi poznala. Dobro, što se mažete s ovim blatom? Kako ko, ja zbog reume. Pomaže? Meni da. Banjenje na ovoj livadi među zabranima kotlanika se ne naplaćuje, ali kućni red i priroda moraju da se poštuju. To su naše domaće žabe. I prijeju? Kako da ne? Pomažu oni za lečenje. Pa ima neko uticaj sigurno, najvjerovatnije. Sičansku banju posećuju uglavnom dnevni gosti, ponajviše Kraljevčani, a onima koji ne vole da putuju, mešteni za najviše 200 do 300 dinara nude kadu i smeštaju u svojim kućama.